Srećno, vreme treninga je prošlo. Prvenstvo druge lige počinje danas. Pa evo da najpre sumiramo, da kažemo kako su prošle pripreme, da li imamo neke nove igrače, kakva je atmosfera u oči prvenstva? Pa jeste, to kreće, danas će nam, ugostit ćemo ekipu ekonomista iz Niša. To je inače ekipa koja je ove godine ušla u drugu ligu, bili su, prošle godine su igrali tu regionalnu ligu, tako da ne znam u kakvoj ekipi reč, bez obzira na sve to. Mi smo se dobro pripremali, protekli period od nekih dva meseca koliko smo radili, bilo je sjajno, mogu da kažem da su svi igrači odradili svoj deo posla, pripremali se kako treba, to što smo zahtevali, što smo tražili. Završnicu smo polako pripremali, skockali tim. Mislim da će to, sav ovaj trud, sav ovaj rad, da će se pokazati na terenu i ja se nadam da će ovaj start večeras biti pozitivan. Viđali smo se na Keju, gde ste trenirali, trenirali ste u hali, pretpostavljam da je sve spremno za početak. Pa jeste, eto, vi ste nas zatekli, jednom radili smo, odradili smo taj fizički deo na napolje, posle toga smo ušli u halu, radilo se vredno, moram da kažem opet, meni je drago što su svi igrači bili, s obzirom da kad su bili sprečeni jedino zbog posla, svi su odradili pripremni period, što je najbitan, ipak mnogo puta su se dešavale neke povrede i samo iz tog razloga, zato što igrači nisu dovoljno bili pripremljeni, ali ja se nadam da će ove godine da se to pokaže na terenu i da će se to odraziti na našu ekipu i da ćemo ove godine pružiti baš dobre rezultate. Moj utisak da je atmosfera dobra, da imate dobar tim, da ima i novih mladih igrača, ali i ovi stari iskusni se priključili. Jeste, ove godine smo priključili, ja ću opet da kažem, povratnici u klubu Penčić Jovan, Jončić Miloš, Marijan Đorđević. Imamo mladog igrača Miloša Colića koji je igrao, ja ne znam tačno gde je bio, prošao je školu Radničkog, priključili smo njega, dečko radi, ja sam zadovoljan njihovim radom. I ja se nadam da će to, da kažem, taj mlađi kadar i ti mlađi igrači uspeti dosta toga da nauče od ove starije i mislim da smo napravili jednu veoma dobru ekipu i da bude to budućnost našeg kluba i da se pomogne tim mlađima da što lakše i što brže uđu u ovaj novi sistem, da kažem, za njih. Šta je s Alenom Aleksom? Alen se oporavio, radi, prošao i on, da kažem, veći deo priprema, jedino nekad zbog posla nije mogo da trenira, ali odradio je pripremni period, priključio se, vidim da se polako oslobodio od onog straha, ipak tu je teška povreda bila i ja se nadam da će kroz nekoliko utakmica on ući, da kažem da će se vratiti u njegovu formu i da će dosta toga doprineti našem klubu. Imam utisak da će ova sezona biti veoma značajna za nas, to je neko moja želja i moj utisak. Koliko ekipa ukupno ima i ko bi bili naši rivali? Znate kako, ja sam zaboravio, ajde da kažem da će od naredne godine biti jedinstvena druga liga. Ta četiri regiona, kako su podeljena, spojit će se, napravit će se jedinstvena druga liga. To će maltene biti kao i ova Superliga, uslov i cilj je da se izbori drugo ili treće mesto koje će naravno voditi u tu jedinstvenu drugu ligu. Ali nećemo zanemariti ni prvo. Tako je, naravno, naš cilj je da se vratimo u ono elitno društvo, da se vratimo kao nekada na stare slave, da se vratimo u tu Superligu. Znači ja sam napomenuo drugo ili treće mesto, a što se tiče konkurenata, ja koliko sam čuo da novi drugoligaši, pored ekipe ekonomista Put Engineering, to je ekipa iz Niša, mislim da su se dobro pojačali, da će nam oni predstavljati, da kažem, imat ćemo jednog dobrog konkurenta, pored ekipe Wintersporta, našeg dugogodišnjeg konkurenta. Ekipa iz Vranje se opet vratila iz prve, da kažem, vratila, ispali su iz prve lige. Ove godine ćemo se nadmetati opet sa njima, to je nama dobro poznata ekipa, ekipa koja je imala dugogodišnji staž u prvoj ligi. Ipak je to iskusna ekipa, bez obzira što su oni rekli da su dosta oslabljeni ove godine, mi ćemo to drugačije shvatiti. Koliko ekipa ukupno ima? 10 ekipa ima u drugoj ligi i ovo otprilike sam vam objasnio kako će da funkcioniše. Znači, danas start? Danas će start od 17.30,
Ekipa ekonomista. Ekipa ekonomista. Jesmo znači, kompletni? Jesmo, znači pripremili smo se, juče smo odradili taj, da kažem, zadnji trening pre utakmice. Ja sam zadovoljan kako su juče igrači odradili i mislim da će to danas da bude, da izgleda kao što smo i ranije pružali na domaćem terenu. Neka je sa srećom. Hvala, hvala.